Mini. O, pa što je Mini, što se uzbudio? Vidim, sezona banana je. O, Mini, oprosti. O, znam Mini, uzbuđen si, tata Marko jako uzbuđen. Znaš što to znači? Da, Mini, vrijeme je za skakanje sa banana. Da, Mini, možeš ići prvi. Ajde, Mini, idi. O, dobro si, Mini, šta me guraš? Dobro si skočio, Mini, bravo, Mini. Pa dobro, Mini, sad ja mi skočim. Ma, nemoj me gurat, šta mi želiš nešto reći? Dobro, Mini, dobro, gle, ja idem sad. Idem, ne brini se, bit će sve u redu. Idem ja. Znam, Mini, htio si mi reći, nemoj se popiknuti i pasti u bananu. Znam, Mini, dobar Mini.